malo je nezahvalno ovako javno iznositi neke podatke ili činjenice za koje ne bih mogla da stanem iza svake izgovorene reči. Ali ono što mogu da kažem jeste da smo mi krenuli sa procedurom otvaranja 2019. godine u smislu donošenja svih potrebnih dokumenata, akata, neophodnih za dobijanje jedne akreditacije, odnosno otvaranje predškolske ustanove. Elem, desila se korona. Imali smo problem sa grejanjem. Sada su se stekli uslovi i mi smo intenzivirali sve potrebne aktivnosti za dobijanje akreditacije, odnosno dozvole za rad. Sve što je u našoj moći, potrudit ćemo se, radit ćemo i, evo, zvanično sad mogu da kažem, i ceo jul i ceo avgust, ukoliko dobijemo uskoro tu akreditaciju, potrudit ćemo se da do jeseni opremimo prostor da zbrinemo jedno, možda ovako, 50-oro dece. Nadamo se da zbrinemo 50-oro dece. Naravno, sve zavisi, kažem, od akreditacije koju sada čekamo od ministarstva. Kako je zamišljeno? Malo čas ste nešto pomenuli ukratko, ali kada sada konkretno o ovome govorimo, kako je zamišljeno mešovite grupe? Da. Kako organizovati rad? Tako je. Pa to je, rad mora da prati godine uzleta, novi program. Prosto je to sada zakonska regulativa i mi ne možemo, to je ono što sam malo pre govorila, nemamo te moći ingerencije da odstupamo od onoga što je zakon i što su standardi u zemlji. Znači, program mora da bude u skladu sa godinama uzleta, ali naravno možemo da grupe organizujemo na način na koji mi želimo. Za razliku da će se znatno od rada u gradskom vrtiću, ali je naravno ne zato što je to naša volja ili ne, već zato što nemamo dovoljno prostora, kadra i mogućnosti da imamo za sve uzraste, već će to biti dve mešovite grupe od 3 do 7 godina i trudit ćemo se da te naši studenti zajedno sa profesorima koji su i mentori, sve ono što nauče teorijski sprovedu i kroz praktičan rad upravo ovde u školi u te dve grupe.